Zanimljiv trening danas, s obzirom da danas punim 35 godina. Sinoć kad sam legao da spavam razmišljao sam kakav bi to trening mogao da odradim danas da bih obeležio rođendan. I onda mi je palo na pamet da bih mogao da odradim vežbu push press sa jednom girijom. I odlučio sam se za 20 kg. Međutim, ispostavit će se da sam mogao lagano da radim sa 24, jer i nije bio baš neki izazov sa 20 kg. Međutim, jako zanimljiv trening, prilično sam se dobro oznojio, jeste toplo na polju, ali dobar je trening za neku izdržljivost u snazi, recimo, tako da povremeno bi ga imalo smisla raditi svakako i mislim da ću ga kroz nekoliko nedelja probati i sa 24 kg. Tako da, znači 35 serija, ukupno 350 ponavljanja, kroz 17,5 serija, da tako kažemo, ako računamo desnu i levu ruku u jednu seriju. Ako računamo odvojeno, onda 35 serija po 10 ponavljanja. Pravio sam pauzu minut između serija i ukupno trajanje treninga je negdje oko 50 minuta. Tako da, sve u svemu, jako zanimljiv trening i lep način da se otpočne ovaj rođendanski dan.